knjiženika svake godine. Između ostalih, o čemu smo već izveštavali, ovogodišnja dobitnica je i Olivera Kovačević, novinarka koja je poreklom iz Banata, tačnije iz naseljenog mesta Lazarevo. Njoj je drago zbog priznanja koje, kako kaže, uvek najteže dobiti u sobstvenoj sredini. Ja nisam otišla ni sa kakvom ambicijom, naročito da sam otišla da završim fakultet. I nisam imala predstavu da li ću ostati ili ću možda raditi u Zrenjaninu. Mi smo tada, kada sam ja bila srednjoškolka, posmatrali sve čemu kulturne institucije u Zrenjaninu. Biblioteka, ono što nas je, recimo, najviše zanimalo, Dom mladosti. I tu su negde naše ambicije bile, ali uvek ste volili preko plota. To može da bude sticaj okolnosti, želja da sam ja posle fakulteta i ostala u Beogradu, ali ja sam uvek na neki način bila vezana. Ne mislim, kada kažem na neki način, ne mislim na porodicu, mislim na ljude u Zrenjaninu, mislim na svoje profesore, profesore iz srednje škole, a i profesore na fakultetu koji su Zrenjaninci. I ta komunikacija u tom nekom intelektualnom smislu bila je živa sve te godine. Sada kada sam došla, došla sam po ovu nagradu danas, koja je jedno posebno priznanje kada vam to dodeljuju ljudi sa kojima ste živjeli, sa kojima ste odrastali. Goran Kauric, zamenik gradonačelnika Zrenjanina, organizovao je prijem za Oliveru Kovačević zajedno sa Banatskim udruženjem književnik. Ja lično smatram da je Olivera Kovačević brend grada Zrenjanina i da je jednostavno grad treba posvetiti jednu pažnju. Kauric je govorio i o značaju Banatskog udruženja književnik. Naravno da je to odlično. Imamo jednu činjenicu da u Banatu i u Zrenjaninu ima dosta umetnika, dosta i mlađih, a i starih ljudi koji imaju zapažene radove iza sebe, ali nacionalni nivo medija i izdavačkih kuća nije baš adekvatno posvetio njima pažnju. Upravo preko ovog udruženja mi svake godine selektujemo ono što je najbolje iz Banata i tim ljudima jednostavno preko medija dozvolimo da se prikažu, da kažu javno svoje mišljenje i naravno da je to nešto što je jako bitno. Evo, već nekoliko godina ta nagrada ide i polako dobija tradiciju. Ja se nadam da će još dugi niz godina to funkcionisati i da ćemo mi imati plejadu mladih umetnika koji će se upravo i preko ovog udruženja dokazivati. Domaćini na prijemu bili su i Ivan Danikov, predsedavajući Banatskog udruženja književnika, kao i članovi predsedništva Dalibor Bubnjević i magistar Dejan Molnar.